Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Trebao bi mi jedan savjet od vas. Na pravom ste mjestu. Izvolite, slušaj. Verujem da ste me razumeli sve što sam vam rekao i da ćete terapiju uzimati onako kako treba. Siguran sam da će vaš problem biti vrlo brzo rešen. Mnoga su pitanja koja nam pacijenti postavljaju i od nas očekuju zaista detaljan, jasan odgovor i očekuju da ono što smo im preporučili da piju im sigurno pomogne. Mnoga su pitanja koja nam pacijenti postavljaju sa druge strane puta. I od nas očekuju jasan, konkretan, razumljiv odgovor, pogotovo kada je u pitanju terapija bola, terapija neke upale. Kašalj je takođe jako prisutan u pitanjima i problemima koje pacijenti imaju i ponekad postoji strah da lek, pored toga što pomaže, može i da naškodi. Ali ostanite sa nama i poslušajte Nana recept za vaše dobro zdravlje i saznajte kako i zašto Serapin treba naći mesto u vašoj kućnoj apoteci, jer će ovo sigurno za mnoge zdravstvene probleme da pomogne bezbedno i sigurno. Serapin je proteolitički enzim koji se u svetu koristi više od 30 godina. Ima visoko izraženu enzimsku aktivnost, uključujući snažno antiinflamatorno, antiedematozno, mukolitičko i fibrinolitičko dejstvo. Pitate se svi zašto baš Serapin? On ima snažan efekat na razlaganje bradikinina, ublažava bol razlažući bradikinin, supstancu poznatu kao medijator bola. Uklanjanje zapaljenskih otoka smanjuje nastanak zapaljenskih otoka poboljšavajući otežanu cirkulaciju u žarištu zapaljenja. Serapin blokira oslobađanje amina koji prouzrokuje bol u zapaljenskom tkivu ispoljavajući antiinflamatorno dejstvo. Takođe, izraženo fibrinolitičko delovanje dovodi do razlaganja fibrina i fibrinogena bez merljivog dejstva na albumine i druge proteine u organizmu čoveka. Pospešuje razvodnjavanje, eliminaciju šlajma, gnoja i krvnih podliva, bukvalno ubrzava uklanjanje šlajma, gnoja, rastvarajući i razvodnjavajući stvoreni mukus i takođe razne druge fibrinske naslage. Takođe, poboljšava dejstvo antibiotika, povećavajući njegovu koncentraciju u žarištu infekcije. Serapin ima dejstvo na mnoge sisteme organa u vašem organizmu. Ako imate neke fibromatozne promene ili ciste na dojkama, materici, jajnicima, pa čak i prostati, Serapin može da pomogne. Takođe, njegovo mukolitičko dejstvo odnosi se na pluća, na sinuse, na uho, grlo i nos, a takođe i kompletan bakterijski biofilm. Antiinflamatorno dejstvo kod hroničnih stanja i takođe postoperativno može da pomogne u bolu, u koštano, zglobnom i mišićnom sistemu. Tako da Serapin potpuno opravdano nalazi mesto u vašoj kućnoj apoteci. Serapin je indikovan za korišćenje u slučaju sledećih zdravstvenih stanja. U hirurgiji, postoperativni otoci i krvni podlivi, remisija otoka nakon hiruškog šivenja, uspostavljanje drenaže tkiva, olakšanje iskašljavanja postanestetičkog šlajma. ORL, akutni i hronični sinuzitis, otitis media, akutni tonzilitis, laringitis, faringitis, rinofaringitis, inflamacija ustahijeve tube, zapušenje nosa kao i slivanja sluzinih ždrela. U akušerstvu i ginekologiji takođe nalazi svoje mesto. Mastopatija, fibromatozne promene na dojkama, lateralna epizootomija i mnogi drugi problemi. U ortopediji, reumatoidni artritis, osteoartritis, nakon nekih hiruških intervencija, frakture, uganuće i iščašenje. U stomatologiji i oralnoj hirurgiji kod gingivitisa, raznih hiruških intervencija, nakon raznih ekstrakcija, sve može da reši Serapin. U pulmologiji, kod bronhitisa, otežanog iskašljavanja u toku bronhitisa, bronhijalne asme, kao i nakon anestezije. Serapeptaza, enzim, povećava penetraciju antibiotika kada se daju istovremeno, tako što razlaže biofilm koji stvaraju bakterije. Jedna do dve kapsule dnevno sa oko 200 ml vode Serapina uzimati sat vremena pre obroka ili 2 sata nakon obroka. Ako se koristi jedna kapsula dnevno, duže od 4 nedelje,
ili dve kapsule dnevno duže od 7 dana, potrebno je konsultovati zdravstvenog radnika, lekara ili farmaceuta. Nije preporučljivo trudnicama, dojiljama i deci. Serapin Forte ima jače i brže dejstvo kod akutnih stanja. Smanjuje inflamaciju, ubrzava resorpciju edema i hematoma, ublažava bol i dovoljna je samo jedna kapsula dnevno. I to ne nekakva kapsula, već DR Caps, koja je inovativna celulozna, acidorezistentna kapsula. Serapin Forte takođe ima izraženo fibrinolitičko delovanje, snažan efekat na razlaganje bradikinina, na uklanjanje zapaljenskih otoka, pospešuje razvodnjavanje, eliminaciju šlajma, gnoja i krvnih podliva, a takođe poboljšava dejstvo antibiotika. Serapin Forte se preporučuje za primjenu u akutnim stanjima inflamacije, odnosno zapaljenja, a dužina preporučene terapije je 7 do 10 dana. Nakon toga, ukoliko pacijent u konsultaciji sa lekarom ili farmaceutom proceni da za to postoji potreba, može se preći na terapiju serapinom jačine od 60.000. Jedna kapsula dnevno sa 200 ml vode Serapina Forte uzimati 2 sata pre obroka ili 2 sata nakon obroka. Siguran sam da su se mnogi od vas prepoznali u ovoj današnjoj priči. Rešenje vašeg problema sigurno je Serapin. Ukoliko vam je neophodan, možete doći do najbliže apoteke Nana i rešiti svoj problem. Ali prvi koji pozove na 531631 od Hit Radija i apoteke Nana dobija na poklon Serapin. A takođe nismo zaboravili sve vas koji nam redovno pišete i pratite nas na društvenim mrežama, na Facebooku i na Instagramu. Ove nedelje, već sutra kreće ovo nedeljna giveaway akcija u kojoj poklanjamo Serapin i na Facebooku i na Instagramu. Siguran sam rešenje mnogih vaših zdravstvenih problema. Ostanite zdravo i ne zaboravite, apoteka Nana uvek sa vama.